da je pomogne. Stani, ona nije naša. Opusti nju. Ona nije bitna. Ona nije bitna. Nije naša. Ne dire to. Pusti je, nek se sama snađe. Ona nije naša. Doj da joj pomognemo. Ni ona nije naša. Hajdemo dalje. Pusti je, nek se sama snađe. Pustite me. Dosta mi je više vaših i naših. Djevojci treba pomoć. Šta je bilo, komšinice? Jel karburator? Ma ne, ja znam, komšija, to sve tu negdje. We'll be right back.